Nedelja, peti, da, 5. februar, 12 sati. Hajde još malo. Hajde još malo. Opa, daj mi ruku, hajde dođi. Dođi, daj mi ruku. Hajde da ne padnemo zajedno. Hajde. Bravo. Jao, viš ti se smrzla? Da vidim kako se spustila. Koliko ima godina? Ajdemo! Ajdemo, 3, 4! Pozor! Sad, ajde! Opa! Super! Ćao, deca. Ćao. Šta pravite?